Profesori se trude da u ovoj situaciji prouzrokovanoj pandemijom zarazne bolesti COVID-19 đaci ne budu uskraćeni za znanje, iako nije lako ispuniti sve tehničke uslove. Oni koji žele da poprave ocene, pa tako i ukupan uspeh, moći će to da učine i usmeno i pismeno. U dogovoru sa njihovim profesorima, dakle, oni mogu i pismeno i online i usmeno da popravljaju njihove svoje ocene ukoliko nisu zadovoljni ocenom profesora. Zapravo je cilj da profesor u kontinuitetu prati njihova postignuća i da na osnovu toga donese završnu ocenu. Završna ocena sada može da bude donošena i na osnovu manjeg broja ocena po novom pravilniku nego ranije kao što je to bilo zbog ove situacije u kojoj se nalazimo, a ukoliko učenik bude želeo da popravlja ocenu, on može da ode u školu, dogovor sa nastavnikom, dakle usmeno ili pismeno. Uz poštovanje svih propisanih mera radit će se o grupama od po 15 rođaka u odvojenim terminima. Probni i završni ispit ipak je morao biti pomeren. Zbog ove situacije, dakle, bit će održan 9. i 10. aprila, završni ispit 23. i 24. juna. U zavisnosti kako bude epidemiološka situacija, znate da smo to i prošle godine menjali, pa je čak probni ispit bio u junu, ali eto, nadamo se da će situacija biti bolja, da će se ovo uspeti završiti u dogovorenim terminima. Grad Novi Sad će u dogovoru sa Ministarstvom prosvete preduzimati dalje korake u organizovanju nastave. Redovno se sprovode mere dezinfekcije i stroge kontrole nošenja maski. Uprava svih novosadskih osnovnih i srednjih škola su u stalnom kontaktu sa Institutom za javno zdravlje Vojvodine.